Poštovani gledalci, evo kao što smo obećali, sa nama u studiju, vidjet ćete za koji trenutak, lepi mladi ljudi i lepa priča. Mi se trudimo da ovo, i kišno vreme malo napolju, kažu 10 stepeni u Vranju, danas 11. aprila, mi se trudimo da ga razvedrimo ovo vreme, da ulepšamo ovo vreme, da nam bude lepih priča odavde iz studija i da vas zadržimo pored malih ekrana kako biste pratili emisiju Dan pred nama i najgledaniji jutarnji program u regionu na kanalu televizije Vranje. I sa velikim zadovoljstvom predstavljam naše današnje goste, pre svega profesorku Vesnu Đorić, profesorku matematike. Dobar dan vam želimo. Dobar dan. U Vranjskoj gimnaziji. Do nje je odmah Gavrilo Milosavljević, učenik koji je, sam dobro rekla, Milosavljević, da. Učenik koji je dobio treću nagradu, osvojio na takmičenju nedavnom. Vi ćete pričati malo o tome. Dobro jutro, dobar dan Gavrilo, dobro kako god, jesi rano ustao. I tu je njegova drugarica Staša Aleksić, koja je dobila pohvalu. Dobar dan Staša. Dobar dan. Prelepo ime imaš. Hvala. I ti si dobila pohvalu, no kažu i fiziku super, znaš, nisi samo matematičar. Evo da čujemo, profesorka, deca su bila na jednom, đaci, učenici, za nas deca, na jednom značajnom takmičenju nedavno i normalno nisu došli bez nagrada. Nekako mi se to normalno čini kada su gimnazijalci u pitanju. Da, ovako, na održanom takmičenju državnom u Novom Sadu, na Prirodno-matematičkom fakultetu, na departmanu za matematiku, naša dva učenika iz specijalizovanog IT odjeljenja su dobila dve nagrade. Gavrilo je dobio treću, Staša je dobila pohvalu. Kako ste se vi tada osjećali? Pa bila sam presrećna i prezadovoljna, naravno, na ovako divnu decu. Vi ste njihov profesor, jel' tako? Da, ja sa njima radim već duže, ne od prve godine, nego smo mi već krenuli da radimo još dok su oni bili osmi razred, s obzirom na to da smo mi kao škola organizovali pripremu za to novo odeljenje IT, pripremnu nastavu. Mi smo još tada krenuli ozbiljno da radimo, tako da je ovo samo plod svog tog rada. Plod rada i veliki, veliki poen, čini mi se, za nas, za celo Vranje tamo, kada su pročitali da su na deca iz Vranja došla u Novom Sadu, došla na republičkom, na državnom, kao što ste rekli, takmičenju i odnela nagrade. Da, naravno. To nekako sa gimnazijom je spojeno vrlo često, da se ne uvrede druge škole, ali vrlo često u našem studiju su upravo deca iz Vranjske gimnazije. Ono što kažu, koji ste vi razred uopšte, to vas nisam pitala? Prvi razred. Prvi razred, bravo, bravo. I to je IT odeljenje koje je otvoreno ove godine. Pričat ćemo malo kasnije o tome, no da čujem, Gavrilo, kako je bilo na takmičenju? Jesi imao tremu, jesi se bojao? Pa naravno, mislim, ipak je to normalno na više nivoima takmičenja. Bilo mnogo dece, bilo mnogo takmičara, mnogo učesnika, kako je to izgledalo? Ajde malo da nam dočaraš plastično tu sliku kada ste otišli u Novi Sad. Pa, mislim, nije, taj broj ljudi nije toliko uticao na tu, na tremu. Više mi je bio ta težina tog takmičenja, odnosno to što do takmičenja nosi, to mi je više predstavljeno. A šta nosi? Vi matematičari više volite brojkom izgleda da se izražavate. Da. Šta nosi? Dakle, bilo je tamo takmičara, stigli ste tamo, bilo je dosta dece, pretpostavljam, profesora i tako dalje, i sedeli ste da radite. I kakav je test bio? Za tebe ne bih rekla pretežak, pošto si treće mesto osvojio. Pa mislim, zaista nije bio težak, ne samo za mene, ali naravno to ne radi se samo o težini zadataka. Ipak postoje drugi faktori. Koji su to faktori? Pa na primjer ta mentalna pripremljenost, odnosno trema i slično. Ali da li ti se dešava to da imaš tremu pre nego sedneš da radiš, a kada počneš da radiš, zaboraviš na tremu? Da li posle nekog vremena. Jel tako? Jel se to dešava? Pre nego da sedneš, tresu se ruke i olovka, a onda kada sedneš i kada uđeš već u priču, kada znaš šta te čeka, nestane trema, jel tako? Pa da, ali mislim to je više, to dođe malo kasnije ipak. Dobro, reci ti meni, jesi naišao na neki zadatak koji ti iznenadio, nešto što možda do tada nisi čuo, nešto što je nepoznanica bila za tebe? Pa ne, nije bilo nekih. Znači sve ste pre toga sa profesorkom već prošli? Pa da, mislim nije bilo nekih velikih nepoznanica, odnosno nekih posebno teških zadataka, ali... Odlično, kad tako kažeš. Malo je skroman, čini mi se. Jesu tu nijanse odlučivale prvo, drugo, treće mesto? Jesu nijanse? Mali broj bodova, je li tako?
Pa nisam siguran baš kako je, odnosno nisam. Dobro, Staša, kako si ti doživjela ovo takmičenje u Novom Sadu? Pa bilo je jedno veliko iskustvo i prevashodno zato što smo se dosta družili i upoznali se sa decom iz drugih škola, a takođe sa decom iz naše gimnazije. Za mene lično jeste veliki korak u odnosu na osnovnu školu, jer iz matematike nisam bila toliko uspešna i nisam beležila takve rezultate. I zadovoljna sam, naravno, to je bila trema i ona nije dozvolila da pokažemo svoj maksimum, ali sam u suštini zadovoljna. Ali si dobila pohvalu? Jesam. Je li tako? Da. I bilo ti je baš drago. A pre takmičenja ste bili ono, kao stranci svi jedan drugom, a posle takmičenja kakvo je druženje bilo? Pa, bilo je dosta dobro. Više smo se opustili jer smo završili to zbog čega smo i otišli i stvarno smo se super probali. Reci meni, sam taj test, je li teško to? Pa jeste teško, ali u tim trenucima ne možemo ni toliko da procenimo, jer smo i pod tremom i pod uzbuđenjem i samo ne možemo baš da procenimo da li je to toliko teško ili ne. Da, ali ste, rekla bih za vas dvoje, to i nije bilo teško. Pa da, naravno, mogli smo i bolje da uradimo, ali... Da, uvek može bolje. Naravno. To, da može da. Bolje, uvek može obzirom bolje. Obzirom da su prvi razred... Ali obzirom veliko, da ste prva godina srednje škole i da prosto, evo što kaže da. Profesorka, ste mladi, baš ste mladi, ono, nemate, verujem, ni 16 godina, ili ste tu negdje, ili još uvek nemate nešto u poslednje vreme. Ali su se izuzetno lepo znašli, znači, s obzirom na to koliko... Da su tek došli kod nas, znači da su tek prvi razred. Odlično, i ta još jednom da ponovim, ta tradicija da se neguju deca u gimnaziji koje iskažu određeni talenat za određenu oblast. Evo sada, kako kažete, su počelo još od pripremne nastave, još kad su oni bili osmi razred. Jeste li vi zadovoljni? Pa jesmo. Jeste li zadovoljni gimnazijom? I profesorima koje ste dobili u gimnaziji, kako vas uče, jel vam se to sviđa? Srednja škola, kao škola. Pa da. Da, da. A društvo? Je li dobro društvo? Da, društvo smo naročito zadovoljni. Stvarno nam je odeljenje super i baš imamo dobar odnos međusobno. Da li od toga i zavisi kakvi ćete đaci kada imate tu taj neki timski duh u odeljenju? Da li od toga zavisi uspeh? Pa nekim delom da, baš smo zajedno, držimo se zajedno i zajedništvo u našem odeljenju i kada je jedan drugom pokrivamo, čuvamo leđa i to može da donese da imamo bolje rezultate u školi. Bravo, to je odlično. A to odeljenje je profesorka? To je specijalno odeljenje, znači za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Oni su polagali specijalni prijemni ispit na nivou celog Pčinjskog regiona, oni su polagali u Leskovcu prijemni ispit koji se razlikuje od onog, da kažem, klasičnog prijemnog ispita. To odeljenje broji samo 20 učenika zato što je odeljenje sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Što se tiče matematike, baš je zastupljena matematika u tom odeljenju. Svaki dan imaju sve 4 godine. Ove godine, znači samo matematika, 5 časova nedeljno, do godine će se uvesti još neki matematički predmeti, novi. Tako i kako da se snalaze, profesorka? Izuzetno dobro, ne samo oni, da pohvalim da. I celo odeljenje, izuzetno su dobri, da. Izuzetno su dobri da. I ja tako mislim o ovim mlađim generacijama, iako da. Ne radim sa njima, s obzirom da kada god imam neki problem sa kompjuterom ili sa telefonom, da. Ja se uvek obraćam mlađoj generaciji, ne pitam nikog starijeg, nego... moju decu ili njihove drugove i prijatelje, jer mi smo malo u nekim godinama kada teže prihvatamo te novine. Kako se vi... Šta je vama kompjuter? Kaži, Gavrilo, šta je tebi kompjuter? Pa, ne znam kako baš... Je li drug, je li prijatelj, ili šta ti je, ili možda samo sredstvo za rad? Kako ga doživljavaš? Pa, kao sredstvo za rad, mislim. Nemam baš nekako. Dobro. Staša? Pa to je, da, isto kao Gavrilo, neko sredstvo za rad. Pa telefon malo više koristimo u svakodnevnom životu, a kompjuter je nešto bez čega se danas ne može, pogotovo u odeljenju. Tako, i pronašli ste se, rekla bih, u toj priči, u toj savremenoj, modernoj priči. Kažu da su vrlo traženi ljudi koji završe i IT i sada i na fakultetima i da imate divnu perspektivu sutra za rad u nekim i stranim kompanijama i firmama i za divne plate. Ne samo za neke prosečne plate, da imate šanse. I baš mi je drago što je Vranje dobilo ovako jedno odeljenje i što je zaista, kao što ste rekli, posebni su po
po svemu su posebni i kažete celo odelenje, ne samo da. Gavrilo i Staša koji su ovde. No Staša, čuli smo da ti fiziku dobro znaš. Pa da, u osnovnoj školi sam više radila fiziku, ako mogu tako da kažem, i nekako me više privlačila i beležila sam dosta dobre rezultate, osvojila sam i treću nagradu i učestvovala na republičkim takmičenjima. Dok ove godine malo nisam toliko radila i više sam se osvrnula na matematiku. Odlično, bilo kako negde se postižu rezultati. No šta poručujete onoj deci kojima je matematika bauk? Nekako to da je matematika bauk, to godinama je kod nas u Srbiji, nikako da prevaziđemo taj problem. Kako da zavole i matematiku i računarstvo? Kako da zavole te predmete? Da im ne bude bauk, da ne bude stalno problema sa matematikom? Pa treba da rade redom. To je najvažnije, da uče i da se trude. Matematika je nešto što mogu donekle da nauče, ali ponovo treba, ne sad da kažem neki poseban talenat, ali ponovo taj redovan rad, ako već ne rade redovno, teško je da se nadoknadi to sve i posle mogu da se imaju velike probleme. Bravo, Staša. Gavrilo, šta ti kažeš? Pa mislim da je potrebno da se na matematiku gleda na nešto što nam pomaže da rešavamo probleme. Mislim, problem je što postoje ta barijera između deci i to, odnosno gledaju kao neki predmet, nešto što... A šta nam u stvari nekorisno... matematika daje? Logiku, jel tako? Da, jednostavno korisno u svakodnevnom životu i kada se to tako shvati, je. Onda je naravno mnogo lakše baviti se matematikom. Da, tako je, dobro je, jesu su dobre definicije, da, da, profesorka. Da, strogo matematičke definicije. Bravo, tako i treba, jer tako i inače kroz život logičko razmišljanje te dovodi do rešenja nekog problema, pa sad da li je u tom trenutku matematički ili neke druge vrste, sve se svede, jel tako, na kraju na matematički. Jel tako? Da. Šta biste vi, profesorka, možda za kraj ovog našeg razgovora poručili đacima, evo kada imate, da kažem, tu privilegiju da sa ovakvom decom radite? Zadovoljstvo je pre svega raditi sa ovakvom decom i poručujem svima samo redovan rad, ništa više. Ko želi uspeh, samo isključivo redovno da radi. Eto, deco, i mi vam želimo uspeha i dalje, pa, na bilo kom takmičenju da se pojavite, gde god da odete. I ne samo što želimo vama uspeh, nego mi to doživljavamo kao i naš uspeh, uspeh da. Celog našeg grada. Kada se čuje za naš grad, imali smo i prilike sad od moje koleginice da čujemo da su neka deca koji su studenti u Novom Sadu čuli da su došli Vranjanci na takmičenje i osvojili nagrade i naši Vranjanci tamo bili vrlo ponosni na vas. Jel vas to raduje? Da. Hvala puno što ste došli danas i što ste bili ovde sa nama. Malo si mi, Gavrilo, bio čutljiv, ali to kažu da je za matematičare normalna pojava. Ja, tako? Da. Hvala mnogo što ste bili sa nama, pa se vidimo, nadam se, vrlo brzo opet posle nekog takmičenja. I mi se radimo isto. Hvala. Poštovani gledalci, idemo sada dalje na program, idemo da vidimo kakvo je vreme tokom dana, da li će prestati ova sitna kiša, da vidimo šta nas još očekuje kroz naše informativne emisije, a verujem da je naša realizatorka pripremila malo sada muzike, da se malo opustimo i odmorimo i da čujemo naše najbolje vranjske reklame.